Ma glavni problem svega ovoga, to možemo pričamo što hoćemo, glavni problem svega ovoga leži u nečemu drugom, a to je ovde su duhovi satrveni, pomereni su rezoni. To neće moći lako se ispravi. Ekonomija može da se digne, ali za nove ideje potrebno je novo pokoljenje. Ne možeš ti sad iz isteđene ove drenovine suve. Evo da ispričam jedan biblijski događaj. Jevreji kada su izašli iz egipatskog ropstva, Mojsije ih je vodio po pustinji 40 godina. Pre nego što su stigli do Hanana. Da. Da se ropska raspoloženja da iščile iz njih. Zašto? Jer trebalo je da pomre ono pokolenje koje je živelo u egipatskom ropstvu i da se rode neki potpuno novi ljudi. Tada je prosječni životni vek bio nekih 32-3 godine. Znači, oni su išli 40 godina kroz pustinu, trebalo je da se bukvalno rodi novi narod, a dok je Mojsije bio odsutan, pao je predlog među tim jevrejskim bivšim robovima da ajde da se vrati u Egipat, tamo smo bar imali hleba. To su ta ropska raspoloženja koje samo biologija možda reći. Da. Znači, kad će biti nama bolje? Pa nama će biti bolje kad umre poslednji Srbin koji se po dobru seća Jugoslavije. Nije svala dobro, kažeš. Koji se po dobru seća Jugoslavije. To je misao jedne monahinje koja je rekla bit će nam bolje kad umre poslednji Srbin koji se po dobru seća Tita. A ja bih rekao, ja bih to proširio, ja bih rekao poslednji Srbin koji misli da sa, koji se seća Jugoslavije i koji misli da sa neprijateljem može da se sarađuje. Znači, na opštu korist. Kad iščezne to ropsko raspoloženje, ovo je samo mutacija Jugoslavije. Ovi koji su za Europsku uniju sanjaju neki kredit koji će pojesti inflacija, neke donacije iz nekih predpristupnih fondova, to oni sanjaju. To je recidiv jedan. Recidiv jugoslovenstva. I sad, kad će nam biti bolje, kad iščeznu ta potrošačka raspoloženja, ja, možda su to ropska, ja bih to definisao i kao potrošačka raspoloženja. Jedan konzument koji čezne da u hipermarket tamo napuni onu korpu ili kupi neki iPhone ili tako, kad to iščezne, onda će nam biti bolje, a to se ne može bez da demografija odredi svoje. Nadam se da sam bio dovoljno u tom, jasno da nisam otišao u širinu. Jasno.